Dobrodošli nazad na Što je Bri kanal. Ja mislim da na ovom kanalu nikad nismo pominjali termin delidovanje procesora. Ovaj procesor je jako popularan među entuzijastima, a Debauer i njegova ekipa je ovo podigla na još veći nivo. Pa ćemo sve o tome pričati u ovom klipu. Današnje edukativno pitanje glasi: šta je to trotlovanje, kako je prepoznati i kako se rešiti ovog efekta? I ne zaboravite da preko nas možete nabaviti jako jeftine Windows i Office licence. Link imate u opisu ovog videa, pa pogledajte tamo. Šta je zapravo delidovanje? Delidovanje je proces gde vi IHS, to je onaj metalni deo na vrhu vašeg procesora, pa njega uklinate od samog procesora ili ti čipa, skidate onu stok termalnu pastu, a na njeno mesto stavljate tečni metal, grafijsku traku ili nešto nalik tome, što ima termalnu provodnost. Šta dobijete ovim procesom? Po defaultu niže temperature čak i do 20 stepeni, pa na samim tim nudi i više temperaturnog prostora za kvalitetni overclock, što će na kraju rezultirati većim brojima u testovima i igrama. Mana ovog procesa je što su vam potrebne alate za delidovanje kako bi IHS skinuli, ako vas provale gubiti garanciju, tečni metal je jako skup i može napraviti kratak spoj sa nekim kondenzatorima koji se nalaze na samoj pločici. Tečni metal se implicira i na procesoru i na IHS-u, uklina se onaj silikon sa pločice i vraća se sve natrag pomoću alatke za delidovanje koju Thermal Grizzly ima u svojoj ponudi, kako za Intel tako i za Ryzen procesore. Entuzijasti su otešli korak dalje pa su napravili Direct Eye Frame koji potpuno menja onaj IHS i vaš cooler ima direktan kontakt sa procesorom, a ne sa IHS-ovim metalom. Thermal Grizzly EKVB ovo imaju u svojoj ponudi, a Debauer je pokazao da ovo ume drastično da smanji temperature. Imamo na umu par klipova sa nekim alatkinicama za povećanje performanse vašeg novog procesora, pa ćemo i to u neko razumno vreme odraditi. Ako niste sigurni, proces delidovanja nemojte nikada sami raditi, kontaktirajte nekog ko je iskusan u ovome, ali ako baš želite sami da čačkate, jeste ovo napredan nivo. Ali opet, moći će svako od nas da napravi ovo delidovanje. Hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu i gledanju. Ne zaboravite edukativno pitanje koje glasi: šta je to trotlovanje, kako ga prepoznati i kako se rešiti ovog efekta. A preko nas možete nabaviti jako jeftine Windows i Office licence. Link imate u opisu ovog klipa. Hvala još jednom na gledanju, a mi se vidimo jako skoro. Ćao!